Nemam pojam, vidjet ćemo, eto. Vidjet ću. Evo, Delić je poslao poruku, evo pročitat ću, brate, šta je napisao. Kako se zove, poslao je Pečurki poruku. Hoću da dođem u klip i da ispričam sve, nisam napravio klip da se perem, nego mi je teško da pričam o svemu, tome zbog brata Keve i bilo mi je prpa da izbacim i to. Doću za neki dan na live da pričamo lepo i nema potrebe dok nisam ja tu, sve ću priznati kako treba. Ne želim da glumim žrtvu, žao mi je jako što ga svi smaraju, nije negativac, ja sam govno. Eto, to je Delić upravo sad napisao. Znači, ali opet kažem, poenta priče je da sam ja sve uradio u proteklih 5 godina što sam mogao, sve što sam mogao da uradim za njega, i ja sam spreman da mu dam još jednu šansu posle svega što je uradio, stvarno sam spreman. Ali te bra, ja u videu njegovom ne vidim iskreno pokajanje i ne vidim da iskreno želi da se popravi, da se promeni. To je to, buraz.